Nemoj davat pare, Jarane, oma će im reći ovaj, budi ovdje, budi. Tako. To, borac. Ili. To je se tražilo. To se tražilo, to se čekalo. Mjerenja, braći Kokan, Garo u koaliciji. Kaki od Vinka, možeš samo... Svrat ćemo poslušće čas. Oba dobra. Koalicija. Medanja. Kokani. Lenom, borba.
borba dobra. Prijatelj, nemoj ta bura. Drži mi oba roga dole. Sve naravno što je važno. Pogledajte, isto ko na koridi. Rekao bore da nismo zalutali. Oh.
Te hoćeš im. Da, da. Jači Mjedanja, jači Gara. Dobro, dobro. Dobar me. Sada je dobro. Kakve su slike ljudi? Kakve su god. Bolje ne mare. Biće u hod, evo. Šta? Ma bit će snimak u hod, evo. Dvanaest minuta borbi. Biće u... Ima narodni portal, sve se znači može, ima grupa, a je objavit će posle štima. Dobra borba. Ovo je dobro. Vrša slika na njih izgleda. Hajmo gane! Trška! Hajmo gano! Hajmo gano! Hajmo gano! Da bi krije na oba. Javit ćemo večeras na YouTube u HD rezolucija. Hajmo gano! Hajmo gano! Pišat će! Telefona mobilne mreže mora povećati rezoluciju. A vrijeme nekako nije. A opet na koljena. Borbi je rečeno. Može malo desno, borac. Hajmo Garo! Koliko tvoje? 15. Hajmo Garo!
samo padne na koljena. Neće, bolim, slobodno. Neće, doleću ja, samo da završimo. To će oni vamo. Šta? Otićemo gore, kajte. Ajde, bolim, uskaj, objavi, kasnije prekinu live, dobro je.